Pred sam prolećni raspust u vojačkoj školi je bilo lepo druženje učenika, nastavnika i roditelja, jer su svi zajedno učestvovali u pripremi, a zatim i u realizaciji uskršnjeg vašara. Ova manifestacija se organizuje već po šesti put. Majo, reci mi, šta ti to prodaješ ovde? Paketiće. Kakvi su to paketići? Mali, neki mali. Za koji praznik? Uskrs. Kolačići, korpiće, žeke, jaja. Imamo sapune, tamjane i stari novi zavet. Uglavnom su tu podmetači, neki magneti, uglavnom uskršnja euforija je kod nas. Uglavnom su radili osmaci. Pravio sam kolače i to tako. Deca sa velikim nestrpljenjem i radošću očekuju ovaj dan. Tako da mi uvek to naglasimo ranije da se pripreme u tome, znači učestvuju i naši roditelji, oni su puno angažovani kao što vidimo. Sve ovo što je ovde donešeno, to su roditelji pravili sa decom, a pravili smo mi nešto i ovde u školi. Na uskršnjem vašaru je bilo kao na pravom. Bogata i raznolika ponuda, prodavci i posetioci su mogli pri tome da se osveže pićem ili pljeskavicama, čiji se miris širi i dvorištima, najbitnije je bilo dobro raspoloženje. Ovo je nešto fenomenalno. Kupila sam i kolače i zeku i svašta sam praunucima kupila. Pomagala sam, pravila sam korpice. Mame su zadovoljne, oduševljene su. Utiske sa vašara prepričavaće sigurno i u toku prolećnog raspusta koji traje do 10. aprila.